A ono što je za region jako bitno, to je da on ipak ima neku vrstu monitoringa i jednu vrstu pokroviteljstva i u tom smislu mislim da je berlinski proces koji vodi kancelarka Angela Merkel jako bitan i u tom kontekstu je jako bitna i pozicija gospodina Vučića. Posjeta Berlinu je bila očigledno uspješna i ona ima, koliko ja vidim, tri, četiri segmenta. S jedne strane, zaista Srbija je dobila pohvale za ekonomske reforme. Ja sam čak razgovarao s ljudima koji razumeju ekonomiju, ja se ne razumijem mnogo, koji čak i su politički protivnici gospodina Vučića, ali koji ne mogu da ospore neke tu, zaista neke uspehe u smislu fiskalne stabilizacije, u smislu smanjanja zaposlenosti. A s druge strane, kancelarka je rekla možda šturo da je jako bitna pravna država, sloboda medija i da insistirala je na saradnji vlade i civilnog sektora, je li tako, na sprovođenju reformi. Jedan segment je također bio za krizu migrantsku, gde se tvrdi da i dalje postoje ti neki prelasci ilegalni i da će tu dobiti Srbija podršku i naravno insistira se na toj regionalnoj stabilnosti.